Dinje i krastavci su završili, smo počupali i sad radimo dezinfekciju agrojodom i hipermanganom. Evo, na 10 litara vode sipamo 100 ml agrojoda i 5 grama ovog hipermangana. I to imam dovoljno za jednu leju da je dezinfikujem i ujedno je to i đubrenje. Svakoj zemlji je potreban jod i pergamentnat kalijuma. Ovako će sada stoji 10 dana, posle toga idemo sa setom nečega drugog. Pretpostavljam da će tu rasađivati kupus, ali možda malo kasnije, ne pre početka avgusta. Pozdravljam.